Ništa se doće, gost! Kakvi gosti mogu biti, pa na dvije noge, Hazme! Kak ja te ja mislio na četiri. Doduše, one tvoje dvije su bez nogu. Pa eto šta onda pita, glupost? Nego ko će stvarno doći? Doće Kahin iz Ikreta iz Švicarske. Joj, tog naroda šta hoda. To ne sedi kod kuće koji ja. Joj, jesam mu trebalo šta slatko, napred se nada! Djeco! Amir, ustaj, idu uzmu novčanik, idu do prodavnice odmah. Pa što ja uvijek u prodavnicu? Se nada će ti malo tu sobu rasklonuk se, Amir ne vrati. Ti kupiš šta ti treba za kolača da napraviš. Doće, gosti, dište se. Opet, gosti. Najbolje u prodavnicu, ne kolač praviti. Što sobu moram čistit, ko da će u sobi biti? Ja se upetim čistit tu sobu. Uvodit ću i pokazat ću im taj novi ormar, šta znaš hoće li noćit. Ajde, neće da je sve čisto, hajmo odmah. Moram pit u razred, Hazme, otreste prekrivače. Ja moram. Se nada, nimaš ti WC. Čistim! Dragi Hazme, kako si ovo zategao? Što ne volja, ja sam fino zategao. Osim se, sad ću nemoj se više trud, pa jeste li mogli ovo sklonit ba? Ajde, doću brzo. Sve ja moram. Spala sam s nogu. Ja sam. Jesi li oprala zavijese? Jesam. Ribala tepje? Jesam i tu. Prozore se oprala? Ma jesam sve. Amri, si iznio smeće? Jesam. I pobrisao sam svu prašu. Još se okupat, kad će gost? Halo, Fiki. Aha, hajde, eto me, eto me. Češ ti sad? Neće sad gosti doći. Odo do Fikrete, stigli su joj Fehim iz Ikreta. Tu ideš kod Fikrete ako se nama najavili. Pa niste najavili meni, najavili su se Fikreti. Što smo džaba čistili sve ovo? To si čistila, pa nek smo očistili, nek nam je čisto, mora li biti razlog da nam je čisto. Šta ja znam, sad njima može sin kroz glavu da nalete malo i kod mene ovde. Da mi zateknu haos i lom po kući. Ovo samo kod nas ima. Tačno tako si. Gleno vam pita tamo na stolu, će se nadal naj kolač zamrzni, ako bi nam neko došao drugi dan. Kak zamrzivač ima da ga pokusam sad tamo.